može. A usta gleda. Ako ne može. Ko, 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 kome dajem? Ajde malo. Što? Pa ljubijas. A ko ima? Dobro. Ima neko ko, ko nema? Pa taj ko nema. Aha. E, šta ćemo? Sve ćemo, od početka. Ja nestajem lijepo da se sutra ude. Dobroveče svima. Dobroveče Milanče, srećan ti rođendan. Hvala puno, 46 je izdan kod je 26, jel da? Tako je. Šta si poželao sebi? Poželao sam da budem ovo što sam sad. Milanče, ludilo, e, gorim od energije, idem na sve. Kao da se drogiram. To se vidi. A šta ti je mama poželao? Da budem ovako lep i da sledeće godine i ona dođe. Opet nije mogla da dođe. Ja je molio, rekao, mama, sledi ćemo te u bolnice, te stavimo. Da šminkamo te ulike na očare, zube ti stavim se. I ti samo ovako se, ne, neće da dođe. Milane, spomenuo se da će biti večeras preko 40 poznati. Ko je još stres? Nije, ja to nisam. Ja sam najpoznatiji, oni su svi manje više bitni. Dobro, da. Ko još može sem tebe da okupi toliki broj poznatih ličnosti na jednom? Ne, pa nisam, to su poznate ličnosti. To su moji prijatelji. Ja se družim sa njima i pre što sam bio voditelj zadruge i znaju pojedinci ovde. Mi se družimo godinama, tako da ovaj, vidjet ćemo ko će doći. Možda neko ne dođe, možda ne dođe zato što više nisam toliko popularna. Ali bi se naljutio kad bi neko odkazao i ne bi došao? Pa ne. A jesi dopamtilo? Ja. Nisam, ali pamtilo. Jako veliko, da. Ali ja, tiha voda, Rani breg. Breg rani. Kako iznačenje pripremaš na naredni period? Znaš što si nam napomenuo? Šok. Šta će? E, ne, pa ne mogu, razumeš. Ja bi sad najradije vidim sad u očima koga zanima najviše. Ja bi rekao, ali kako onda to neće biti iznačenje? Kao i poklon, jedan moj drugi, što sam se mi kupio. Kaže, ne mogu da te. Kako ne možeš koju ja ću umreti? Pa čekaj sad, ja. Prošle godine si rekao da ti je najdrži poklon koverta. Šta je ove godine najdrži poklon? Gledajte, ja kad sam pravio pozivnice, ja sam bio napravio dress code bela koverta. Međutim, kažu seljački, jer kaj, ne vezi, seljački mi uleti koverta, tako da nisam, isto volim samo koverta. Ja volim ujutru kad dođem kući, sve poklone stavim na stranu i sam broj koverte. Koliko si prošle godine dobio par? Mnogo. Manji stančić u Borči. A znači, ove godine? Već. Beograd na vodi. Znači, ovo je nije bila tolika kriza, sad je rat u Ukrajini, svašta nešto. Ovi, da će, ovi koji kod mene dolaze na rođe, ovi nisu u krizi. Kriza ne utiče na njih, ne. A te razočarao neko izborom poklona, odnosno količinom novca koje si yes, prošli yes. godine? Jeste. Jeste? Tako si mislio da će dati više? Više potroši kad izađemo, meni to nije jasno. Pa što? Daš nekoj pevačici tamo u kafani, meni ne daš, meni donesi lovu, brate. Meni treba, stvarno. Ja ću to pametno iskoristiti. Gdje si kupio bundu? Kako ne? Dijamanti band svira kod mene 4 godine. Oni kažu, Milanče, mi da imamo 100 tezgi, mi bi otkazali ovo drugo kad ti zakažeš očita. Kažu, najveća lova je kod tebe. Jebi ga. Šta ti kažem? Dobro, oni se istraše tu. E, sad sam rešio ove godine s dijamantima da napravim deal. Da mi daju 30%. Pa odlično. I vidim, bre, pa ja sam vam doveo tu, razumeš? Uzeli ste pare, ja ne više od toga. Evo sad smo spomenuli i rat u Ukrajini i sve, koliko košta ovakav rođendan? E, pa ne znam, ali statistike kažu mnogo. Šta kaže tvoj džep? Hoćeš biti na pozitivnoj nuli ili u plusu? Uvek u plusu. Znači ja sam rođen da budem u plusu. Milane, što si zaljubljen, pošto mi tako deluješ, da si baš onako srećan. Ne, nisam zaljubljen, ne mogu da lažem se, ali moram reći da sam posle 6-7 godina ponovo upoznao starog Milančeta. Ja sam ovakav bio ranije. Šta te sputavalo da ne budeš takav? To sam. Jako težak posao sam radio koji sam volem. Mogu sad da ja kažem. Međutim, ovaj, nisam imao vremena za sebe. E, sad sam ja, opet ja i ovo što će sada biti novo, posao to sam ja, Milančet. Zanima me, da li si pozvao nekog od članova Pinka na rođendan? Da, jesi? Naravno. Inače, dosta njih nisam pozvao, ja se čujem svakodnevno, gotovo sa mnogima, sa Pinka, pa kakve to ima veze, pa nije to. Naravno. Sad, ne znam šta, nisam meni kog ubio, otišao sam, dao sam otkaz, može mi se. A čekaj, da li ti je neko zamerio tih tvojih prijatelja koji samo rade, da li... Pa to što si otišao, što... Ne, jedva čekali da dobiju sva 2 minuta, vidjeti ti nema ih nešto. Jer ne znam da sam bitniji kad počnem ili kad dam otkaz, što da radim više? Da li ćemo videti neke reality likove, da li si sa njima i dalje u kontaktu, družiš se? Unutra se. Unutra se. Biće, biće nekih, ali biće da. Mm-hmm. Biće verovatno, sigurno, pa ne znam, sad kiša je možda nekog momente. Da li će Kia doći ovog puta? Ti je na iPhone upale se. Najviše volim. Ali ona nije, nije njoj računom kao reality likove. Rekao je Kia. Rekao sam Kia. Pa Kia, je bila prošle godine? Nije. Ne, zato pitam da li je nešto se... E,
Tu. Ove godine će biti. Biće Kia, ja sam Milan, ona je Kia i mi ćemo mirati master. Da, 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 tako ste se... Tako smo, sećaš se, naravno. Se naopako. Da, da. Sećaš toga. Kako se nećem, kad ste u kameru pričali. Sve to ima veze sa ovi što dolazi. Opa, lepo. Zanima me još, da li ti fali reality? Ne. Mislim... 28.12. nisam upalio, ne zanima me. Ali na Instagramu što da radim? Naletim, nekad i gledam te klipove. Bože se se krstiva, ali ja volim to, razumiješ, ja sam to jako mnogo voleo, ali ne gledam, neću da lažem. A čekaj, na što se najčešće prekrstiš? Na situacije koje se dese ili kao, Bože, šta sam ono radio i voleo? Pa na situacije koje se dese, ne. Ne mogu to, pa po sebi da kazim. Zamisli to, pa kad se razvedeš ili raskineš nekim, pa pljuješ ga, pa da. Pa to uglavnom tako biva. Ja, da, uglavnom biva, ali kod mene ne. Ja sam mnogo volio, pa da, znate koliko sam ja volio taj posao? Ja sam sebe dao 300%. E sad ću da dajem sebe samo 100% na sledećem, a ću da iskidam. Milanče, kako ti se... Opet se vraćaš voditi, voditi, voditi s kojoj ulazi. Kako? Vraćaš se voditi s kojoj ulazi. Da, ne vraćam se, ja sam tu. Pa tako? A spominja se biznis neki sa... Ma pusti to, dobro, tu biznis može pored. Da. Neću ja raditi 4 noći kao u Zadruzi. Mm-hmm. Ja ću snimati kad ja hoću. Znaš kom je sutra rođendan? Samo li... Stvarno, dobro. Baš, Milanče, moram da te pitam, kako ocenjuješ kako se Marko Đedović snalazi ne, na svoje... Ne, gledam, zanima me, uopšte ne komentarišem nikoga. Mm-hmm. Da. Dalje, ima nešto kako ti se čini... Ima nešto zanimljivije. Kako se čini situacija Slavnić... Ne komentarišem, ne gledam i ne poznajem. Šta si poželio sebi za rođendan? Samo o sebi pričam. Ja kroz medije, ceo život samo pričam o sebi. Šta si poželio sebi? Pričam o drugima. Kako? Šta si poželio sebi za rođendan? Znači, budem iskren. Da rešim ovu situaciju koju imam sa srcem, to ću sam brzo da rešim posle ovog idem na operaciju. I kad to rešim, da napravim ono o čemu sam maštao kako sam došao na javnu scenu. E, ja mislim da je sad moji 5 minuta koji dolazi. Mi ti želimo. Hvala. Koliko... Ja sam siguran da ću to uraditi. Sad kad si se do tako zdravlja i sve, koliko je opasna operacija? Pa kaže, doktor kaže da nije opasna, nego ja sam se uplašio. Ja probudim se noću i sedim se da moram da idem na operaciju i ne mogu da spavam. Ipak strah. Nisam mi ni rekao. Hoćeš joj reći ili ti pokutaj? Hoću kad se opereš. Kao mama, ja sam tvoja čerka, promenio sam polu. Kako da se zove? Milana. Đeljana. Milana. Nova zvezda. Milana. Sikter, sikter, baj. Inače, ja sam mala Zorana Peba rođena. E pa, bit će žurka. Bit će žurka do zore. Ja ovdje nemam limita, ovo moj najbolji drug drži. Neko putovanje posle? Da. Idem na putovanje odmah posle rođendana. Austrija, gde ti? Pa tebe uglavnom viđamo u Austriji. I u Austriji idem, stvarno me Austrijanci vole. Šalim se tamo da ni negdje. Ne, idem negde malo na kraći put, pa ću vidjeti. Da. Negde na more ili? Da, možda se sretnemo, ja i ti. Pa to sigurno. Pa da. Onda ćemo se sretiti. Može. I tako je to, večeras očekujem da izgrmimo, da bude jako dobro, meni samo to zanima. I da imam da uzmo dobre pare, jer imam 30%. I da bude ludilo mozga i da dođu dobre ribe. I ostalo, sve što ide, sve... Uz dobre ribe. Da, uz dobre ribe. Da bude puno para večeras. Zajniš piće ovdje dobro. Za vas je sve postavljeno. Klopa, piće, ja najviše volim medije na svetu. Pite, kaže, si nekad kaže demanto, nikad u životu ne bi demanto. Šta demanto je? Pa ljudi pišu o meni, bre, treba da ih slavim. Treba da budem srećan, tako. Ali mislim, nisam ja sa u toj poziciji, ipak sam tu, ali ima ovi koji demantuje, ti treba da slave, koji demantuju. Nauči si me, ima da. Nikad ti neće učiti. Dobro, nešto, lepo seks, se provedi. Pa nisam dugo imao sam. Ne znam, nemam nikoga. A mene zanima... Znači, dolazi ona tipčina. Da, da, mene zanima nešto drugo. Osvežen si, šta si to radio, ništa. Šta je to? Nekako si svež, ne, jako... Ja idem na 6 mjeseci kod Kristine Davidović i ona mi samo ovde malo ispegla, vidi, već ima. Mm-hmm. Ja ne volim, ona samo pomic. I stvarno sam zadovoljno. Pa ja imam 46 godine, ljudi, pa ne mogu ja da znam kod da imam 26, tako, nije normalno. Pa nije li zvrš? Pa dobro. Siguran sam da ovo sad što vidite, to je moje iznutra, tako da... E, to je to, da. To je to, da, sigurno. Počeli su gosti. Evo, počeli gosti, evo mi na to što stiže. Hvala ti, puno. Hvala, ajde, srećno. Puno vas volim. Hvala. Ej, posle se poslušajte, molim vas. I da drugi malo budu biti. I da budu i oni da vide kako je. Naravno.